Pozdrav ljudi. Idemo danas sad. Vidim kose, mati moja. Nije veze. Nećemo uređivati videa ni napucavat se. Vaki smo kakvi smo, jel tako? To je bitno, pa da budeš onakav kakav jesi, brate. Idemo u DM sad. Da vidimo cijenu pelena iz furačice. Isfurat ćete se sa cijenom pelena. I ovdje baby hapom. Tako dalje, eto vidjet ćete sad kako to sve ovdje izgleda. Da ne bude bošno laži. Bošno izmišlja. Vidim je sve što tvrlo. Aj, peha, brate. Čačkaću. Ušli smo. Idemo. Prvo na pelen da se baci. Evo ako Baby Love. Mi koristimo Baby Love jer se pokazuje isto koji Pampers, ako čak i ne i bolji, a jeftinije. I razlika je i u cijenama. Koliko je Baby Love u Bosni? Napišite. Ja znam, ali vi mi napišite koliko je Baby Love u Bosni. Evo, pogledaj. Pošto je kod mene ovaj XXL G6+. Guzonja. Kod mene je guzonja jedan, pa njemu treba 6+. Znaš. Tražimo 6+. Evo ga. Znači 30 komada, evo koliko je para. Evo idemo dalje. Idemo dalje, idemo dalje, idemo dalje, idemo dalje, idemo dalje. Idemo dalje, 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 dalje. Dalje, evo. Hip Jumbo. 13,95. To ono veliko pakovane od... Koliko je ovo komad? Ne znam. Ne znam koliko komad. Veliko je uglavnom ovo pakovane. Evo Pampers. Veliki. Ajmo na... Moram više šta trebamo kupiti. Sad su hape na redu. Hip je zanimljiv, hip. Meinem Kind an der Entschuldigung, Mama. Sorry, Mama. Koliko je hip u bingu, sami recite. Je li ispod 3,5 marke, između 3 i 3,5 marke. Sam pogledajte, to je hrana za djecu, to je trebalo da je džaba kod nas. Besplatno. A ne 3 puta skuplji. Sami napišite, otišite, evo, ko može nek odri, nek uska u bingu, da mogu i ja da vidim. Ja znam, da dođem dole, ja znam. Samo ovako ovi što misli, da nije to tako, da nas lažu, to je drugi par opanaka, što bi rekli, znači. Moram nešto još uzeti. Uglavnom, mučite glavama. Eto, ko što ste vidjeli, mislim
da nema potrebe više ni da snimam te cijene čuvene. Nema se puno šta ni komentarsat. Sami možete da vidite i zaključite. Naravno, vi komentaršite, recite svoje mišljenje, šta vi na ovo velite. Šta da vam kažem još eto. Sam treba čovjek gledati realno sliku, sa realnim očima, razmišljati i tako dalje. Mislim, hvala vam svima koji me podržavate, koji opalite taj like, koji opalite tu pretplatu. Jer to mi znači, to mi daje motivaciju da dalje nastavim. I ako stignem do 1000 tih pretplatnika, onda će mi nešto YouTube, što nije loše, malo nešto nabaciti, valjda za jednu kaficu mjesečno, moglo bi to. Pošto ja sad prebolovo o koroni, mogu, malo sada se krećim normalno, dok se oni dogovore, pošto jednu sedmicu bude 3 mjeseca, da može biti fraj. Druga sedmica izađemo 6 mjeseci, pa eto, vidit ćemo koliko ćemo biti rahat, što bi rekli. Veliki pozdrav od Bošnije, čuvajte se, ne dajte se da vas zafrkavaju. Eto, pozdrav!